Visoke dnevne letnje temperature mogu uticati na proizvodnju mleka, kažu stručnjaci. Možda zvuči malo nelogično, ali goveda generalno spadaju u grupu životinja koja mnogo lakše podnose niske nego visoke temperature. Prema podaci, čim temperatura pređe 25 stepeni, naviše, govorimo o temperaturi vazduha, već to može da ima uticaja na proizvodnju mleka ali ne treba pričati izdvojeno o temperaturi. Temperaturu, odnosno kako mi kažemo mikroklimu u staji, treba razmatrati sa stanovišta vlage sadržaja vlage u vazduhu u staji, jer ta dva parametra izuzetno bitno mogu da utiču zajedno. Čak po nekima i do 30% može da poremeti proizvodnju mleka, može da utiče i na plodnost kod krava, kaže više struko štetne posledice ako se to ne izreguliše. Da bi se izbegle posledice u vidu manje količine mleka, potrebna je primjena određenih mera u prostorijama u kojima borave životinje. Pa osnovno je da se prvo životinjama obezbedi dovoljno vode za napajanje. Normalno, gde god ima pojlicu u objektu, to je na neki način i regulisano. O kvalitetu vode ne bi govorili, to se podrazumemo da to je to kvalitet vode koju i mi pijemo. Tamo gde nema pojlica, gde se napajaju iz kofe ili na neki drugi način, treba mnogo češće nuditi stoci, odnosno kravama, vodu za napajanje nego što je to bila praksa u, u nekom drugom delu godine. Znači, kad gotovo da se iskoristi svaka prilika kad se uđe u objekat da se kravama ponudi voda. To je prvi način. Drugo, svakako treba iskoristiti sve raspoložive otvore na objektu da se napravi jedna dobra ventilacija, jedna izmena, kontinuirana izmen, stalna izmena vazduha u objektu, da se na neki način smanji ta temperatura. Ako prirodni otvori nisu dovoljni, normalno, tu se ugrađuju se ventilatori. I na kraju, kao najbolji način možda, to je raslađivanje putem raspršivača vode iznad hranibelnog stola, kako mi to kažemo, odnosno iznad jastala za hranjenje životinja, postavljaju se cevi sa vodom koja se raspršuje u finu maglu, koja dodatno raslađuje, izotno prijatno raslađuje životinje. S tim što u takvim slučajima treba voditi račun, opet pominjemo o vlažnosti vazduha u objektima da se opet ne poremeti taj drugi deo, a to je vlagovodje. Ističe da je optimalna temperatura za proizvodnju mleka kod krava između 12 i 15 stepeni.